Drage moje drugarice, do sada ste primetile da Svečana ne beži od izazova, pa je tako i ovoga puta. Naime, u prodavnici sam nabasala na sipu i njeno crnilo, koje je čini još čudnijom i morala sam da je probam. Recept je jednostavan jer sam htela da ništa ne preklopi ukus Mediterana koji ova živoljka nosi sa sobom. Naravno, sipe nema skoro nikad, pa ovo isto možete uraditi i sa lignjama. Ukus nije isti, ali je približan, posebno ako koristite crnilo koje možete naći i zasebno u prodaji. U svakom slučaju, jako lepo družiti se sa morskim stvarima u letnjim mesecima, pa makar i preko tanjira. Pa da počnemo. Na dno šerpe sipat ćemo maslinovo ulje, dodat ćemo jednu dve glavice crnog luka ili tri ako su glavice manje i zatim ćemo dodati sipu. Ja sam je ovako kupila, samo sam je iseckala, a zatim sam dodala maslinke, onaj ko voli ljuto može da doda i feferonu. Dodat ćemo paradajza u jednom i u drugom obliku i zatim ćemo to lepo da razmešamo. Nisam htela dugo da je pržim, da ne bi postala gumasta i kada je pustila ove divne sokove, dodala sam pastu. Nisam htela kuvanu pastu jer sam htela da pasta pokupi ove divne sokove i da se tako začini. Još smo dodali vode koliko je potrebno da se pasta skuva do kraja i posolili po ukusu. Nakon kuvanja dodajemo još i origano koji nije obavezan, koga ne voli može ovaj korak da preskoči. Može da se doda i peršun, a ne mora. I evo dobili smo jedan fini letnji ručak koji ćemo da ukrasimo sa peršunom i sa drugim začinskim travama kojih nikad dosta. Dodat ćemo i čeri paradajz, život je lepši i sve je lepše sa čerijem. I ovom letnjem ručku fali samo hladno belo vino da bi ugođaj bio potpun. Malo zelene salatice ili neke sezonske neće da smeta i možete da se poslužite. Pišite mi kako vam se sviđa, lajkujte ponekad, podelite ovaj video kako bi mogli da rastemo i da napredujemo. I probajte ovaj recept. Prijatno!